zažale. Gotov. Malo sam u problemu dok razvrstam. Samo da je slobodno. A pun mi je inventory, a... I meni baš suprotno. Ma PMC, samo PMC. Samo to, a? To, samo to tako da dižem level. Aha, znači tebi bitno samo to, XP. To je ta, samo XP je bitan. To je to ja spreman. Ja u lobiju. Ok. Još ja idem prvi, ja kad poginem, ti me pobedi. Može, može. Evo, taman kod ovog Giving Tree-a. A nisi išao sa mnom? Ne, ne. A. Evo me, idem. Ajde. Odmah po loot ili po smrt. Imaš skala ovani. Onda nema ništa. Imaš jednog skala ovani ispred. Aha, idem, idem. Ispred, desna strana. Blizu... Blizu one rupe sa luta, odnosno sa onim... Kako se zove? Station. Jedan je tu. E, ta, tu. Tu bi trebalo biti ispred tebe. Ubio? Da, treba 3M arbor. Pa daj. Daj jer nemam trenutno. Ja sam ti unutra. Mhm. Ajmo. Ajde. Što nisi moju torbu ono uzao? Koju? Pa bacio sam ja ono svoju što sam imao veća, jel te? E, nisam vidio. Evo još jedan scout je tu na sredini. Gdje? Evo ti ga tamo ravno, prema to. Mi došli tamo, tamo su. Si žedan? Ne, za sada. Bolts. Bolts, a to da. Treba uvijek. Ćeš uzeti? Ali uzmi. Dobro, thanks. Opala. 214, ključ. To isto, 214. Da. Storm. Da. A sad ne znam, će, mislim da će trebati, ali nisam siguran. Ako hoćeš ću ti ga dat, ako ne. A ne, slobodno. Je spreman za dalje. E, ću za motor. Uzmi. Pazi, tu je.
žale. Gotov. Čekaj. E, tamo mi treba jedan. Da. Ja gotov sa skavovima. Ako nam je tu negdje. Ajde ti prati ta tu stepenice. Mhm. Kad napuneš, ajde. Može, ja ću mu doći od ozdo. Mhm. Probat doći, ako ne, kad ne mu fenjer. Ubio sam ga, player je. Bravo. Možeš gore, nemoj mene sakrest. Da, evo ulazim. Ajde. Pus. Opa, ja ću mu torbicu. Samo daj. Đurat ćemo torbu. Evo ti, ako hoćeš, moja torba. Možeš. Imaš i ovaj S-mark. Imaš ovdje MRI onaj, ja ne znam da ti to treba, ali ako hoćeš. Dobro, thanks. Uglavnom ona hrana. Da. Zdravo. Oh, a di si? Nema, evo usta upravo. E, dobro je to. Ja još malo lako noći. Već. Ne, neće još nikuda, ali ono. Dobro, ti si iz noćne. Jesam ga, riješio sam ga. Idemo dalje. Jesi ovog ti luta, nisi? Ne, još slobodno. Čekaj samo puknut stash. Okej, ja ću ti biti tu u ovom. Neko je već luto. Ako se već zove. Treneru. Da. Aha. A malo, zvoni mi mobitel. Slobodno. Gdje si ti? Evo me, dole. Tu. Tu si. Ja samo pogledam kratko. A idemo direkt ovaj van jer... Može, nema problema. Moram ja otići. A sve u svemu solidan raid, ajde. Neka. Ja krcat. Čekaj, krepa ću jebet. Moš skala lijevo, da, čujem ga. Dobro, ajmo dalje, mrtav. Čekaj, pomalo ne mogu, moram se dobit malo. Koliko možeš printat? Ne mogu previše baš. Je otvoreno? Nije. Je. Top. To je to, super. Snimajem se, skoro put.